Umesto izgradnje dugo najavljivanog metroa, a nakon više neuspešnih rekonstrukcija centralnih gradskih trgova, rečenica Beograd je svet dobila je novo uporište. To uporište nalazi se na raskrsnici kod Doma omladine, na uglu Dečanske i Makedonske ulice i predstavlja dijagonalni pešački prelaz. Ambicije gradskih vlasti bile su da Beograd dobije novu raskrsnicu kakvu imaju mnogi veliki evropski gradovi. Mi smo pitali Beograđane šta misle o ovom poduhvatu. Kako ti se dopada? Pa ne znam šta bih rekla, zaista. Mislim da je konfuzno sve za ovo. Pa bolje je sad ovako. Ja ovde stanem i uvek sam ovde prelazio ulice kad su to zatvorili, baš mi bilo nezgodno na oko. Tako da je sad ovo bolje, kažem samo ova dijagonalni semafor je suviše kratak za nas matore. Ne možemo da stignemo da pređemo. Pa ne znam, moglo bi sve biti bolje, sve. A šta je ovde loše? Znate, starim ljudima je sve loše. Meni se čini okej, evo, prvi put prelazim. Kako ti se čini ovaj peški prelaz? Neshvatljivo. Zbog čega? Pa zato što mislim da previše vozila čeka u jednom trenutku i niko se ne kreće jer svi pešaci. Mislim da je loše rešenje sa ovdje. Odvratno. Zbog čega? Ne znam. Da vam kažem, ja ovdje živim i jako mi je, jako sam se obradovala. Pravo da vam kažem, sam navikla da izađem iz kuće i prelazim. Ovo sam morala da pravim 5 tela i nehtela. Dakle, ja ipak mislim da je dobro. Mislim, ono, društvene mreže su preplavljene ovim kako je na ljuci se čoveče, kako svašta nešto. Stvarno je konfuzno, mislim, ono, i dalje ne funkcioniše to kako bi trebali. A da si vozač, kako bi se snašla sad ovde dok prelaze pešacima to sve? Pa, mislim da ne bi se snašla. Pa, si verovatno da jeste, ali pošto nisam vozač, to ne znači meni to više. Pa, oni kaže da će pratiti to, jel? Pa ako se pokaže, nadam se da će ukinuti tu dijagonalu.